Kakav problem imate? We don't have problem. Nemate? Na srpskom pričaj. Right. Bez problematiko. Dogovorno. Ovo je za vlog, da znaš. Ne problematični momci. A tu su lepe devojke. Ćao, ćao. Pardon, prelepe devojke. Ajmo. Evo je plaža. Ljudi snimaju. Oni gledaju parfeme. Ovde je bazar. Tako ćemo imamo šta imati. Nadam se da ćemo uspjeti da pronađemo neku tradicionalnu njihovu odeću. Pa možda napravimo neke slike u tome. I tako, neću vas vodim sa mnom. Da možete da vidite i doživite ovo što doživljavam ja upravo. Kako si? I'm really fine, thank you. Dobro sam. Dobro za. What do you know in Serbian? Ja, Serben Z. Samo? Samo Serbian je special. Okej, okej. I ljudi, ovako izgleda hrana. Da li hoćete da sutra snimamo klip kako isprobavamo afričku hranu? Naravno. Jeste za? Naravno što je afrička hrana sada. Kako vam se čini za sada? Sve se ne vidi. Ne vidi se, ne vidi se. Kod tebe se ne vidi. Dogovorno, ostićemo ljude ovde da jedu. Izvolite, izvolite. Ali izgleda ludilo. Maja! Kakav raj na zemlji. Pogledajte ovo. Ovo je ludilo. Došli smo da se vozimo malo po pustinji. I upasit ću vam kadrove. Ja iskreno ne mogu da vam objasnim osjećaj koje imam trenutno. Toliko je savršeno, toliko je prelepo. Znači, pogledajte samo ovo. I dobro jutro. Dobro jutro ljudi. Nas tri smo sad ustale, idemo na doručak. One divi imaju naočare, ja naočare. Nema veze, ti možeš i bez naočare. Sada se vozim još malo da završim ovo. Aj brekim. Kada možemo na doručak, onda ćemo... Ne znam jel si ide ovamo? Na ovu stranu. Uglavnom, idemo da jedemo, onda posle idemo da se slikamo. I jeste spremne, devojke? Uvek spremne, rođene spremne. Idemo... Stavite mogu da mogu im telefonu. Tako da što ću vam s njim doručak, vidite kako je dobra hrana. I eto... Parksel. Vidite samo kako mi se skažu naočare u zavisku. Gdje si carica, majkimo? Gdje si kupila ove naočare? Ali, ali. Ajde, plava se, znaš da pjeva. Svi mi ti, reci da si moja, reci mi. Samo da čujem, ja to ne znam. I samo ti, reci da si moja, reci mi. Biću za uvek, s tobom i sam. Bravo! S tobom i sam. I ljudi, ja ne mogu ni da pričam. Večeras je ovdje u hotelu žurka i evo, Anđela i ja smo se spremile. Anđela, kakav aksesuar, mogu samo tvoju ruku, molim te, lijevo lijevo, izvinjam se. Kakav aksesuar, gospođice, gdje ste to zadobili? Vidjet će sve na mom Instagramu. Na Instagramu ste dobili? Ne možete da verujete koliko ranu, odnosno, kako ćemo ovdje. Sada ne mogu da vam pokažem zbog haljine, ali... Kad se skinješ ako ubaće i... Ne, neka, ostavimo da kad im uradi mašta. Tako je. Da vidim koliki ti aksesuar zapravo imaš. Najveći moj aksesuar. Iskreno ne znam koju ćeš pesmu da pevaš, ali mene si malo preoduševila, tako da...
pevaš šta ti je na duši. Ja ne mogu da verujem da znaš tako da pevaš. Sometimes the lights, the love, pa kaže, cause they say, oh my god, I see the way you shine, take your hand, my dear, and place them both in mine, dance for me, dance for me, dance for me, hold on, I've never seen anybody do the things you do before, idemo bre, say, move for me, move for me, move for me, hey, yeah, and when I'm down, I'll make you do it all again. All again. Stop! Pa kaže. Ja nemam pojma, ali okej. Šta radi? Prekine se. Ja uzem da radim, pa ćete mi bilo daći ovde. Znači, hit. Ljudi, zaboravila sam da vam kažem, ovako nam izgledala soba u hotelu Rixos. To je drugi hotel u koji smo se preselili i moram da vam kažem da vam je bilo jako dobro. Ovde je glavna soba i evo sada ću vam pokažem kako izgleda terasa. Prvi put radim ovoj sober, tako da možete da zamislite koliko mi je čudno ovo da radim. I evo ga pogled, bukvalno savršeno. Ovo su nam bili predjelo, glavno jeli desert. I ovako smo proveli dan na ronjenju. Iskreno kažem, ja nisam ronjela, ali to je to. Sve si mi di, reci da si moja, reci mi, samo da čujem, jako me znaš. Ti samo ti, reci da si moja, ljubav mi, i bit ću za uvijek, s tobom ili sam. Još jedno. Sve si mi